11. učionica, takmičenje Kengur bez granica. Evo nas u školi Dušan Radović. Tražim učionicu 11D, ja dežujem i da vidimo tu dečicu. Dečica su od prvog do osmog razreda. Gde je broj 11? Broj 11? Bila. E, dobro, evo nas i učionici broj 11. I ovde su drugi razred, je li tako? Da. I dežureće im Ace Jovan Krstić, koji im najpre kaže jednu strašnu rečenicu. Kaže, da Bog da svi dobili 100 poena. Je to kletva ili želja nekada? Kletva. 100 poena da dobiješ? Ja mislim da je to dobra želja. E, svi da pokažete dobro znanje, bez straha i kako laganica, idemo za kraj školske godine. E, sad ću vam podeliti testove ove, a vi da imate u vidu da lepo popunite to za početak, i sat vremena mi je rekao učitelj Ivan, koji je koordinator svega ovoga, da imate za rešavanje. Dogovorno? Svi koji su takmičili dobiju na pokretu jedno blokče, lajko blokče i jednu dnevisku, piše Kengur bez granica, tako se zove naše takmičenje. I evo vam, svima. A učiteljice? Učiteljice nisi dao? Kako sam ga pogodio? Ajmo, deco, malo pažnje, samo da vam podeli poklončiće. Kakav je ovaj nastavnik, deco? Da se predstavljaju, znate kako se zove nastavnik? On je nastavnik matematike, a i... znaš ono neko što razvija tempo, zove se šta? E, on je nastavnik šta, da kažemo tako. A da jedino mi nastavnik, nego da vam kažem da svako ko se takmiči, razvija po jedno lepo blokče, neko mi piše Kengur bez takmičenje i dobija u jednu lepu hemijsku obuku. Sad ću mi to da podelimo. A to je nastavnik, razredni nastavnik. Ivan Aleksić, u stvari profesor razredne nastave, ali mi radimo na mestu nastavnika. Je li tako? Da. Dobro, i dobijaju dečica za ovo takmičenje Kengur i Blokčić. Vidite li? A evo je učiteljica Violeta. I da poželimo sreću i mojim petacima. Srećno, deco! Ima li i tvoj? Ovde ima još neka učenica. Aha, a ovde baš nema. Nema. Srećno, deco, srećno. Zapratite me na YouTube-u, pa ćete ja se vidjeti. Uj! Evo, takmičenje traje. Pa da im poželimo još jednom sreću i da svi dobiju dobar borbe, da pokažu dobro znanje. Osnovna škola, Dušan Radović, Niš.